Znači, imaš ordinaciju, prolaze godine, rodim se, hiperinflacija ili hiperinflacija, rat. Desi se rat, kako si ti posle toga, šta si uradila? Mislim, To je veliki šok. znači, veliki šok, ideš posle iz Srbije, mislim, izlaziš iz Srbije. Ja ću ti samo ispričati scenu koju si ti od mene. Jer se to meni urezalo u glavu. To je bio dan, nekad je počeo rat, kad sam ja mislila da je rat. Desio se zemljotres. Bili su mi prijatelji u kući, si bio mali, naravno u krevecu, i oni su taman samo što su izašli, samo je odjednom krenulo da se sve živo pomera. Ja sam tada stvarno pomislila da je krenuo rat, jer se već pričalo. I znam da sam se užasno uplašila. Sam u tom trenutku bila sama u kući, tako se nekako zadesilo. I znam da jedina stvar mi je bila da ti uzmem iz kreveća, da je stanem ispod vrata. I pokušala sam tada nešto da uradim kao pametno, kao šta sad bi trebalo da uradim pametno. I onda sam shvatila da ništa nisam uradila pametno, sem što sam te držala u naručju, i tada sam iskreno rečeno počela da se molim. Da. A drugi put koji je bio totalno šokantan za mene, to je bila scena stvarno početka rata u Srbiji, gde ja nisam verovala da se to dešava. Znači, toliko je bilo nemoguće za mene, za moj mozak, da ja nisam mogla da verujem. Tvoj otac i ja smo tada već smo imali planove da idemo van zemlje i spremali smo se engleski jezik od jedne divne profesorke i Dane Mitrović, jedna dama. Dobro. Mi smo imali čas kod nje i ja je zovem i ona meni kaže: Jelena, nećemo imati čas. Ja nju pitam, pa zašto? Jelena, počinje rat. Kako je ona bila malo, da kažem, specifična osoba, ja sam prvo pomislila da tu neka čudna šala. Ja kao, molim? Da, brzo, uzmi bebu, vidite da ima prvo sklonište, sklonite se. Spuštam slušalicu, ne mogu da verujem. A u tom trenutku tvoj tata je, ne znam gde je bio izašao, i onako u šoku, zvoni ponovo telefon, zove tvoj deka iz Beograda, Ranče, i meni kaže: Jelena, počinje, za 5 minuta će početi sirene, pronađite da ima sklonište, morate se skloniti, počinje bombardovanje. Znači, ja sama u kući s tobom, ja ne znam da je tata tvoj otišao možda kupi cigarete, nešto tako, ma ne, neka glupost, totalno. Da. Jebe ga, pa ja bi se tako nešto radi. Prosto niko to tada nije očekivao. I kreću te sirene, to je stvarno jedan jeziv osjećaj. Ja znam da sam tebe uhvatila, grabila oko naručje, rekla od straha, gledam da se molim. I onda taj neki užasan osjećaj da si sam. Da sad tu moraš. I onda sam počela da razmišljam šta je to treba da uradim. Šta je to treba da radim? Znači, da li treba da idem ispod stola? Da li da treba da stavim nešto na prozore? Kako tebe da zaštitim? I veruj mi da taj osjećaj kako tebe da zaštitim. Znači, mi kao roditelji kako tebe da zaštitimo, to je bio meni najveća fiks, ludačka ideja šta ja tu treba da radim da bi ti kao mirno spavao, pogotovo kad su preletali avioni, kad su padali bombe, kad se sve treslo.
Znači, mi smo stavili dušeke na prozore. Ja sam povremeno sa tobom završavala ispod stola, da ti ne pričam nekih gluposti, samo da bi ti spavao kako treba. Nisam u noćima spavala, a onda mi se bilo ismučilo sva ta situacija, pa se sećam jednom da sam se pokupila i otišla na Gradac, na Anatemu sa tobom. Tako je bio jedan divan dan i onda su počeli da preleću avioni i tada sam ja rekla, ma ja ignorišem sve ovo mentalno dosta i od tada sam ponovo krenula da držim vežbe i da radim ono što normalno radim u ordinaciji. Nevjerojatno, pričaš sve ovo, čuješ uopšte... Da, čujem zvukove. Kako sve jače, u momentu kad sve pričaš na tenziji je kao, brate, šta se ovde dešava? Da, aha. I kažeš, zajebi rat, ja ću moje. Kao onaj mikrokosmos. Da, mikrokosmos. Ja. Znači, tu sam intenzivno krenula da učim meditacije, programiranje mentalno, moje vežbe, programiranje, da čim se to sve završi ode, ja ne mogu više. Gluposti, mislim, šta sad ja tu mogu da uradim i tako dalje i tako dalje. I tu je napravljena jedna duboka odluka našeg odlaska iz zemlje. To je došlo između mene i tvog tate definitivno, da ne, mislim, prosto želimo da damo sebi neku novu Nov početak. Nov početak, da.